Ok, u ovom klipu imamo trku vode i mleka. Iskreno, ja nisam znala da mleko može da se prospe kao blok u Minecraftu, ali ovde očigledno može, ovo je verovatno neki mod. I za početak imamo mleko koje bukvalno šuri. Iskreno, ovo baš nema smisla, obzirom da je mleko kao malo, čini mi se da je gušće od vode, mada opet je dosta tečno, tako da iskreno ja sam očekivala da će voda da bude najbrža, jer kao voda mi definitivno deluje kao nešto što je najređe, ali kao što vidite, mleko definitivno dobija trku, ali voda je stiže i na kraju je za dlaku pobedilo mleko.